Me stoji jedno krije se, među cvećem rosom kupa se, lako se prepoznaje, jer tu svako te očekuje. I mala Maja je tu, s društvom sjajnim uvek vidjet ćeš nju. Operacija Vaške. Ovde je svežije. Radiš. Zdravo, ja sam Maja. Izvini, nisam znao da postoji košnica pored jezera. Ne, ovde nema košnice. Ja sam pčela samica i živim sama. O, isto kao ja. Znaš, ja sam rođena u košnici, ali ne živim tamo. To ti ne daje za pravo da mi traćiš vreme. Wow, ima još pčela koje žive same kao ja. Možda gospođica Kasandra zna nešto više o njima. Izvinite, tražim gospođicu Kasandru. Izvinite, tražim gospođicu Kasandru. Hej, Pavo, tu si? Tamo gde vetrić piri, tu se i Pavo smiri. Hajde, Lenja Bubo, pođi sa mnom. Izvinite, tražim gospođicu Kasandru. Izvinite, tražim gospođicu Kasandru. Izvinite, tražim gospođicu Kasandru. Zdravo, gospođica Kasandra. Jeste li ikad upoznali neku pčelu samicu? Da, to su divlje pčele koje žive same u šumi. Nemaju svoju košnicu i sve rade same. Kopaju gnezda u zemlji i brinu se o svojim larvama. I veoma su hrabre. Ali ne umeju da žive u zajednici. Sad razumem. Šta još znate o njima? Pa, zaista bih voljela da ti još pričam o tome, ali treba da organizujem zamenu pčela hladilica. Ne mogu da prestanem da se češem. Ja isto. Zašto se toliko češete? Ne smete da prestanete da hladite. Pavo, nešto nije u redu. Pčele se čudno ponašaju. Ako ne nastave da hlade, košnica će da se istopi. Za mnom. Kad se dočepam onoga ko je doneo Vaške u košnicu. Vaške? Svi se češu otkad si ti ušla u košnicu. Ja? Ali gde sam ih pokupila? Ne znam, ali jedno je sigurno. Treba da ih se otarasimo. Da, i to brzo. Dođi, Pavo, pokušat ću da ih uhvatim jednu po jednu. Ejo, čupaš me, Majo! Na kraju ću da izgledam kao crv. Ne uspeva mi, skaču na sve strane. I mnogo su male. Evo, mislim da sam ih sve izvadila. Ti si na redu. A, o ne, mislim da je jedna tvoja Vaška skočila na mene. Nikada nećemo da ih se rešimo. Sigurno postoji neki drugi način. Pitam se, kakvo je stanje u košnici? Hej, Pavo, znam. Radi što ja. Wow.
više. Možda će ovako da spadnu. Šta je s vama dvoma? Ništa, pokušavamo da se otarasimo Vašaka. Vašaka? Da, Maja ih je donela u košnicu. Pavo, nadam se da nisu prešle i na tebe. Nikakav problem, imamo odličan lek za njih. Bojnici, zahtevam kapi protiv Vašaka. Četo, na moj znak, sad! Misija uspešna, sve vaši uklonjene. Odlično, mogu li ja da probam? Jao, to peče. Pa da, to je mravlja kiselina. Prilično peče ako nisi mrav. I smrdi. Izvinite, drugari, ne znam ni jedan lek protiv vaši. Kada sam počela da se češem? Znam, pečurke, šuma. Kako to misliš šuma? Flip uvek kaže da su putevi prirode toliko čarobni da te uvek dovedu do rešenja. Opet ti, jel ti to namerno radiš? Izvini, stvarno mi je žao. Znači, ti si mi prenela vaške. Mnogo ti hvala. Sad treba opet da idem na cvetno polje da ih se rešim. Cvetno polje? Jel tamo silaze? Čoveče, kakva nespretna mala pčela. Pratimo je. Idemo iz početka. Opet si tu, nespretna pčelice. Dobro, hajde, dođi. Ovo tako prija. Ne znam, mene i dalje svrbi. Treba da se istrljaš time, a ne da jedeš. Mnogo ti hvala. Kako mi tebi da pomognemo? Ne znam kako dve male nespretne pčele kao vi mogu da mi pomognu da rashladim svoje larve. Jesi li probala da ih hladiš krilima? Vidiš da nismo tako nespretni. Pa, može se reći da niste mnogo nespretni. Trebalo bi da bude dovoljno za sve. Hvala ti, Pol. Na usluzi, Majo! Jao! Izvini. Slušajte pažljivo. Ako hoćete da se rešite Vašaka, radite isto što i mi. Zar i ti imaš vaške? Da, Maja je ta koja ih je donela u košnicu. Pavo! Baš lepo. Nadam se da si ponosna na sebe. Nema šanse da uđem tu. Ne želim da ih imam još više. Verujte mi, ovo je lek protiv Vašaka i sve će uskoro da bude kao pre. Ništa nas ne košta da makar probamo. Deluje! Ovo je sjajno. Bravo, Majo. Ljubičasti polen protiv vašim melem. Vreme je za kupanje. Hajde da i kraljici kažemo lepe vesti. O ne, izgleda da polen ipak ne deluje.
U košnici su! Ima ih svuda! Vaši su u košnici! Stanite! Košnica je kontaminirana! Niko ne sme da uđe! Treba da sklonimo kraljicu! Treba da nađemo novu košnicu, ali kako? Treba nam ceo odred da prenesemo polen i još jedan za larve. O ne, to neće da bude ni malo lako. Čekajte, imam ideju. Na usluzi smo ti, Majo. Poli, njegovi vojnici će da vam pomognu. Mravi u košnici? Nikad. Prvo nam je donela vaške, a sada nam donosi i mrave. Tišina! Šta si smislila, Majo? Mislila sam da možda. Jeste da je Maja napravila ovaj problem, ali zna i kako da ga reši. Trebalo bi da je verujemo. Četo, na moj znak, pali! Veličanstvo, košnica je očišćena od vaški. Hvala ti, Pol. Mnogo ti dugujemo. Sačuvat ćemo ti naš najbolji med. Hvala vam, veličanstvo! Hej, pa i ja sam učestvovao u čišćenju.